Ćao drugari, danas je prvi dan vlogmasa, ovo je moj prvi vlogmas u životu. Ovo je moj prvi vlog u životu, znači ja nikad nisam snimala nešto toliko opširno i toliko često. I onda kažem kao, ok, snimat ću vlogmas, 25 dana za redom ću izbacivati video. Mislim da u životu nemam toliko snimaka, ali oprala sam kosu, idem da završim neke obavezice, idem da istreniram, idemo u kupovinu. Rekla sam da neću ovo raditi, ali idemo u novogodišnju kupovinu. Novogodišnja kupovina, rekla sam sebi, nećemo preterivati ove godine, nećemo praviti kič od stana, ali definitivno sam slagala. Možda i nisam to baš rekla. Nisam nikada to izgovorila. Nisam slagala. Ja ne lažem. A onda vam spremam jedan ekstremno zdrav napitak. Vreme. Nećemo da se lažemo, u stanu mi je, bukvalno realna situacija, suši se veš. Moram da vam pokažem ko još spava. Da li ti voliš da spavaš do kasno? Ko spava do kasno? Ko spava do kasno? Ko je napravio nered u sobi? Toliko mi nedostaje ovako da izađem napolje sa mokrom kosom. Znači, najlepši osjećaj na svetu. Ali ne, ajmo da se kuvamo, ajmo da se preznajemo sada sa fenom za kosu. Stavila sam na krajeve masku jednu, mnogo lepu, nju sam spominjala već. Ovu, prelepo miriše, baš lepa maskica. A sada prskam ovo čudo za zaštitu od toplote i to je kao balzam bez ispiranja, prskalica, ima arganovo ulje, ima keratin, jako mi se sviđa šta radi i kako radi, mislim da mi fino štiti kosu od svakodnevnog prženja. To je bilo brzinsko pranje i sušenje kose. Idem da se obučem i krećem. Ko si to probudio? Ko si probudio? Ko si probudio, bre? Nema struje u teretani. Warrior. Uveliko je već pao mrak, zato što je 3 sata popodne. Završila sam sa kupovinom i nisam vas vodila kroz prodavnicu jer mislim da nema potrebe da se zadržavam, da vam snimam na licu mesta. Zbog cijele ove situacije lakše mi je da pokupujem ono što mi se svidelo i da vam pokažem sada ovde. Odvojila sam, ako preživi sve što radim, da vam pokažem. I pošto sam pregladna, uzela sam neku čorbicu kao prirodnu
neki potaž sam kupila u marketu i od graška. Pogledajte koliko lepo izgleda. Zelen je skroz, ja sam dodala naravno od ozgo malo grčkog jogurta da mi bude pun ugođaj. Ranije to nisam radila. Ranije, na primjer, kad spremam neku hranu, svima spremim da bude prelepo, a meni ono, nema veze, krš u tanjiru, uopšte nije bitno. Nemojte to da radite, zato što u podsvest sebi postavljate da su za vas škartovi i ostaci, nije tako. Znači, servirajte uvek sebi sve u fullu i sedite normalno da jedete kao čovek, kao osoba koja je to zaslužila. Tako da, zagrejala sam ovu čorbicu, odnosno potaž. Je dobro. Znači, ovo je predobro. Izvinite što pričam dok ja. To je ovaj. Neki minut. Potaž, grašak i mirođija. Znate koliko je ukusno ovo? Kaže, bez konzervanasa, pogodno za mikrotalasnu. Ja nemam mikrotalasnu, tako da sam ovo na šporetu zagrevala. Preukusno, morate da probate ovo. Odlučila sam da ću imati neki kutak koji će biti tako novogodišnji, neke lampice i to je to, neću preterivati. Ali, uzela sam dve ove staklene okrugle činice, moram da ih operem. I šišarkice. Ideja mi je možda da napunim jednu u šišarkicama, nekim lampicama, jako su male, nisam uzimala ništa ogromno. A s druge strane, sviđa mi se te činije da držim četkice za šminkanje u njima, tako da moram da razmislim tačno šta ću da radim sa tim. Te činice i šišarkice sam kupila kod Kineza, znači super je izbor. A gde god da kupite sve je kinesko manje više, tako da nemojte se tripujete. Onda sam u Jisku našla ovu preslatku teglicu za neke kolačiće, tako da mislim da morat će da se stavlja neki kolačići unutra, preslatka je. Dalje, ja isto nisam pogledala šta sve ima, sad me zanima i mene šta sam sve kupila. Kupila sam u Jisku ove figurice, kao dva irvasa, mnogo su slatki, baš su mi nekako bili skroz dečiji. Onda neke lampice koje su baš tanke, to mi je bila ideja da stavim u ovu posudicu, vidjet ćemo. Također sam kod Kineza uzela ovo neko čudo za kolačiće, za šlag i dekoraciju, tako da vidjet ćemo kako će ovo raditi, ne znam, nemam predstavu kako može da radi. Ostalo što sam uzela, to su ove činice vatrostalne za pravljenje onih lava kolača. To mi je želja već mnogo dugo i nikako da ih uzmem i mnogo su slatke. Ovo sam uzela u metrou. Ove dve sam uzela malo veće, uzela sam jednu malo manju. Zašto je uzmem ovoliko malo? Zato što realno meni ne dolaze previše gosti i uvek je to mali broj ljudi. Prosto nemam potrebu da imam mnogo posuđa, jer ja bih kupila sve živo. Ali što više imam, to više posle imam stvari za pranje, to više mora mesta da mi zauzme sve to, mislim gde da držim sve to. Naprimer, tanjir puta 10. Tako da ja u principu sve tako minimalistički uzimam i ako mi se nešto baš dopadne i baš poželim da ih imam mnogo, kad mi, ne znam, dođu, ne znam ko kad mi dođe, ja onda kupim. Ali u principu, više volim da imam različitih stvari pomalo i to mi je draže. Sad naravno da imam decu ne bi moglo tako, ali s obzirom da još nisam došla u taj stadijum, mogu ovako da se igram. Da, dobro, ovo je kao i uvek obavezna rutina. Magnezijum, šumeci. Ovo nisam uzela samo kod Kineza, ovo sam uzela u DM-u, ovo i maskice, ali što da vam ne pokažem. Ovo mi je preslatko, ovo su neke lampice iz metroa, ali su kao loptice. Tako da vidjet ću kako će to da ispadne.
I za kraj, moj favorit, isto sam u metrou ovo uzela, modlice za kolačiće. Znači, svuda sam tražila modlice za kolačiće. Naprimjer, želela sam ovu ginger modlicu za kolačiće, ne može nigdje da se pronađe, eventualno na internetu. I slučajno nađem u metrou na ovo i oduševim se. Ima 8 različitih modlica i 2 komada od svakog, tako da je ovo toliko divno. I jedva čekam da pravim neki novogodišnje kolačiće, odnosno već sam vam spremila nešto u glavi što ćemo raditi zajedno u Vlogmasu. Tako da možete da kupite čak ovo pa da zajedno pravimo. I definitivno nešto što nisam kupila, ali mislim da je jako bitno da imate u kući. Ovo sam uzela iz garaže. Ajvar i med. Znači ovo je bukvalno kao oči u glavi, morate da imate ajvar zimi ili preko cele godine i med preko cele godine. Ja sad želim ovo da poređam i onda ću vam snimiti da vidite kako to izgleda onako kad bude gotovo. Jako sam uzbuđena. Gotov je novogodišnji kutak i meni se mnogo sviđa, toliko nekako baš je minimalistički, sviđa mi se svaki detalj, bukvalno. Jedna stvar koja mi je definitivno danas bila ideja da vam pokažem jer je jako jednostavno i vrlo zdravo, to je čarobni napitak. Ginger shot. Ginger je đumbir, znači shot đumbirnex. Jako je zdravo, jako je jednostavno i ono što je bitno to je da je svima dostupno. Za one koji ne znaju kako izgleda đumbir, to je đumbir, koren. Ja sam ranije imala posebno onu cediljku za sok gde može da se napravi sok od cvekle, jabuke i tako dalje, đumbira isto. Sada to nemam, jako je teško napraviti sok od ovoga jer je ovo koren, tvrd, pun nekih žilica. Ono što sam ja radila, na primer, stavim unutri bullet komad sa malo vode i onda to se izmiksa zajedno i onda procedim kroz gazu, ali to je nekako isto posao. Tako da je moja mama došla na sjajnu ideju, a to je da se đumbir cedi gnječilicom za luk. Vama je jako malo količina ovoga potrebno na dnevnom nivou, on je vrlo jak. Đumbir kao đumbir je super hrana i definitivno nešto vam treba, pogotovo u ovom prelaznom periodu i kad dolazi zima, kad dolaze neki novi virusi, gripovi. Ovo vam je odličan spas za imunitet, tako da ono što vam treba za ovaj napitak, gledajte ga kao nešto što ćete popiti iz male čaše za rakiju. Đumbir, limun i med. To je sve što vam treba. Uvek može da se doda cimet, uvek može da se doda voda, uvek može da se doda ne znam ti nija šta, ali ajde da ga držimo jednostavnim, jer ćete tako češće posegnuti za ovim, čim je jednostavno. Kad je nešto što je malo komplikovanije, odmah je odbrambeni sistem tu da kaže ajde sutra. Ajde danas, ajmo odmah. Napravit ću ginger shot za 2 osobe i recimo da mi za to treba ovaj komadić za 2 osobe i 1 limun. Oljuštimo ovaj komadić. Đumbir ima jako tanku kožu i lako se ljušti. I ne znam da li možete da vidite kako đumbir ima ova vlakna, odnosno ja to zovem žilice, koje su unutra u celom tom korenu. Sada ćemo ovaj komad koji sam vam pokazala da presečemo ovako na nekoliko manjih. I uzimam gnječilicu za luk. Gledajte sad ovo. Uzmite neku čašicu ili šta god
Ono ga je skoro potpuno iscedio, ali slobodno možete ovako da izvučete malo. Pa sa druge strane isto. Fino ga izgnječite. Ako neće da se izvuče, onda ga malo nožićem ga ovako promrdajte. Pa ponovo. Sada ću da iscedim limun. Đumbir trenutno izgleda ovako, ima par komadića koji su mi upali, ali to nije nikakav problem. To mogu da kroz cediljku procedim. Ono što želim jeste da dodam limun unutra. Iskreno se nadam da imate manju cediljku od mene, ali završit će posao. Morate da radite sa onim što imate. Vraćam u čašu, hop, med, drvena kašičica ili plastična, obavezno za med. Uzimam jednu kašiku. Hop. I dobro ga izmešam dok potpuno se ne otopi. I dodajem mrvu vode, 10 ml, vidite količno je to, unutra. Dodatno ga izmešam. Biće mi lakše odavde da prespem. I umesto čašice za rakiju i još jedna stvar, ginger shot pravite samo ljudima koje mnogo volite i prema kojima osjećate neku lepu emociju, jer kada im ovo servirate mislit će da ih mrzite, a stvarno nije tako. Ovo je najdobronamernije piće koje postoji. Evo i Lola ovde. To bi bilo to za danas, nadam se da ste uživali i vidjet ćemo se sutra u novom videu, a ja ću sada da probam ovaj ginger shot i odjavljam se. Ovo je da nazdravim svoj prvi vlog. Živjeli ljudi, vidimo se sutra. Ljuto, kiselo, slatkasto, teče grlo, odlično. Ćao se!